Pozdrav ljudi, ajmo još malo da razbijamo one najokorelije zablude o skijaškoj tehnici. Dakle, ono što su svi uvereni, većina instruktora skijanja, trenera, ljudi koji se bave skijanjem, profi, ovi rekreativci koji skiju 30 i više godina, a tiče se uboda štapa. Dakle, šta je ono što je osnovna instrukcija bila i kad sam ja učio da skijam? To je sledeće, i na osnovu ove priče ćete shvatiti dve koncepcije skijanja o kojima govorim. Jedna je ta takozvana rotaciona tehnika, da mi celo telo okrećemo iz zaokreta u zaokret. A druga je ovo što ja zastupam, a to je lateralno bočno kretanje kukovima i telom u skijanju. Dakle, kako je išla instrukcija za ubod štapa? Svi se sećate koji su učili skijanje. Ubadamo unutrašnji štap, unutrašnja ruka i oko te ruke pravimo zaokret. Pa ubadamo opet unutrašnju ruku, pa pravimo zaokret. I ja sad kad kažem da je to zasnovano na rotacionoj tehnici koja je bila aktualna 1920 i neke 30 i neke godine, dakle su skije bile drvene od 2,5 metra, i da danas to ne važi, evo, ajde, dajem šansu svim znalcima i ekspertima da razmisle o ovom videu šta pričam. Dakle, ubod unutrašnje ruke i okretanje tela oko unutrašnjeg štapa nije dobra instrukcija kako se vozi na vrhunskom nivou. A sad ćemo objasniti zašto. Kako mi zapravo ubadamo štap? Mi zapravo ubadamo štap na kraju zaokreta tako što odlazimo od štapa. Pripremam ruku, odlazim u stranu. Šta vam to govori? Pa mi ne pravimo zaokret oko unutrašnjeg štapa. Mi zapravo pravimo zaokret, odnosno početak zaokreta, tako što se od spoljnog štapa guramo u stranu. Evo, probajte, vi koji skijate dugo, kolege, instruktori, treneri, probajte da vidite da li je to tačno. Da li mi zapravo štapom samo pojačavamo taj efekat odbijanja u stranu? Proverite, probajte pa mi recite. Dakle, ovo bi bila rotaciona tehnika. Ubod štapa gde se vrtimo oko unutrašnjeg štapa. A tehnika sa lateralnim pokretima je ovo. Znači, priprema, hop, idem u stranu, završavam zaokret, bodem štap, idem od njega. Probajte i recite mi šta mislite i pogledajte videoklipove najboljih skijaša na svetu i recite mi šta mislite o ovoj temi? Pozdrav!